Zahvaljujem. Evo, uporno sedim ovde i očekujem da će biti pitanja o budžetu za izdvajanje za kulturu Republike Srbije, naravno, i za informisanje, kao nečim čime takođe Vlada Republike Srbije može zaista da se pohvali. Jer do sada su se uvek vodile polemike u javnosti na temu toga koliko se u brojkama izdvaja za kulturu naše države, više nego na projekte i zašto se izdvaja taj novac. Ove godine nekako primećujem da uopšte nema čak ni polemike u javnosti, niti na brojke, a kamoli o tome na šta opredeljuje, za šta opredeljuje sredstva Vlade Republike Srbije, što u stvari oslikava kulturnu politiku jedne države u sledećoj godini. Uvek se govorilo o tome da li je budžet smanjen ili uvećan i što je najinteresantnije, iz toga se zaključivalo da li ministar kulture ima bolji ili lošiji položaj u odnosu na ostale ministre u vladi i naravno ono što je light motiv prosto postao u našoj državi, a to je stalna polemika da li se mi približavamo onom nekom pragu od 1% državnog budžeta ili ne, i time se u stvari meri politička težina jednog ministra u svakoj vladi u svetu. Znači, tu nismo ništa posebnije, ali posebno u vladi Republike Srbije. I nikom nije palo na pamet da uz budžet Republike Srbije doda još i izdvajanje iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, pa doda još sredstva koje se izdvajaju iz lokalnih budžeta, da se u stvari sve to sabere i vidi da sredstva koje se izdvajaju, ukupna sredstva za kulturu našoj državi uopšte nisu male. Mogu da zaista sa zadovoljstvom kažem da predviđeni budžet Ministarstva kulture i informisanja za 2021. godinu iznosi 12 milijardi 708 miliona 694 hiljada dinara i u odnosu na rebalans budžeta za 2020. za ovu tekuću godinu to je čak iznos veći za 1 224 861 hiljadu, što iznosi uvećanje za 10,67%. To je odgovor za sve one koji stalno imaju dilemu i pitaju za brojke, a ne za suštinu u šta u stvari se ulaže taj novac, koji uopšte u doba pandemije nije mali. Imala sam taj strah i hvala Bogu to je prošlo u saradnji sa ministrom finansija, predsednicom vlade i predsednikom države, da ćemo dobiti manji budžet zbog problema u kojima se nalazi svaka država u periodu pandemije. Ne da nije mali, nego smo ga zaista znatno uvećali i hvala ministru finansija što ima očigledno sluha, razumevanje, ali i sklonosti ka kulturi. Strukturu budžeta čine, ja to moram da kažem i ovako matematički, da oblast kulture je dobilo za 2021. godinu 10 milijardi 445 miliona 182 hiljade dinara i oblast informisanja za skoro milijardu i po dinara, a ostali su ostali izvori, da vas ekonomski ne gnjevim sa objašnjenjima toga. Zaista, procentualno učešće budžeta Ministarstva kulture i informisanja u ukupnom budžetu Republike Srbije za 2021. godinu iznosi 1,10%, odnosno za kulturu, ono što nas najviše možda interesuje, to je 0,97%, što je uvećanje u odnosu na rebalans od 0,79%, i to je metodologija našeg ministarstva, ali to je metodologija i Međunarodnog monetarnog fonda, kao i metodologija Vestminsterske fondacije, odnosno kancelarije koja je ovde kod nas i koja je izvršila zaista dobru analizu budžeta za 2021. godinu, koja se poklapa sa nama. Ovo kažem zbog nevernih Toma koji uvek imaju neke
druge, drugačije metodologije koje se ne poklapaju sa ovim našima. Ali, kažem, procenti koji smo dobili, dobili smo ovom metodologijom. Kažem, treba pogledati koliki je budžet Vojvodine, koliki je budžet lokalnih samouprava i na šta se troši i možemo da kažemo da bez obzira što kod nas postoje problemi zbog pandemije, što se najviše ulaže u zdravstvo i mora da se ulaže u zdravstvo, kultura nije ostala po strani, jer kako je Winston Churchill govorio, kada su mu u vreme ratnih zbivanja smanjili budžet za kulturu i postavio retoričko pitanje, da parafraziram, zašto smo onda uopšte vodili ove ratove, tako sam ja veoma, veoma zahvalna što su moji argumenti da je za kulturu potrebno i teškim vremenima izdvajati našli na potvrdu i kod predsednice vlade i kod ministra finansija. I naravno da je uvek važno u šta se to pojedinačno ulaže. Ja ću samo izdvojiti par stavki da ne bi oduzimala vaše značajno vreme. Najznačajnije povećanje u budžetu, ono što će vas kao predstavnice i predstavnike različitih lokalnih zajednici, samouprava interesovati, svakako da prenesete gradonačelnicima i predsednicima opština, projekat Gradovi u fokusu. Znači, imamo znatno uvećanje, za to je opredeljeno za 2021. godinu 349,5 miliona dinara, što je za 250,5 miliona dinara više u odnosu na rebalans budžeta i 200 miliona dinara više u odnosu na budžet za 2019. godinu. Zašto je ovo bitno? Značajno povećanje sredstava u velikoj meri će doprineti decentralizaciji kulture, jer nije kultura nešto što se samo odvija i treba da postoji u Beogradu i u Novom Sadu. Kultura je nešto što treba da prožima život svih lokalnih samouprava i čitave naše države i eto velika šansa da učestvujući na konkursima u okviru ovog projekta Gradovi u fokusu, lokalne samouprave unaprede svoju infrastrukturu u oblasti kulture. Reč je o izgradnji novih, rekonstrukciji postojećih objekata, šansa da se dobiju centri za kulturu, muzeji, galerije, bioskope, pozorište, muzičke škole, muzičke scene, tako da mislim da ćemo dobiti ovim ravnomerniju dostupnost kulturnih sadržaja širom Srbije. Naravno, obnova Podgrađe i Petrovaradinske tvrđave, 300 miliona dinara, to je novi projekat u budžetu Ministarstva kulture i informisanja. Ne treba da govorim koliko je Petrovaradinska tvrđava s Podgrađem jedan od veoma značajnih, možda i najznačajnijih spomenika kulture u Srbiji, sa zaista velikim kulturno-istorijskim značajem i velikim turističkim potencijalom, a uklapa se u veliki nacionalni projekat, a to je Novi Sad, Evropska prestonica kulture, koja je pomeren za 2022. godinu. Uveli smo jedan novi program u saradnji sa predsednicom Vlade Republike Srbije. Delimo jednaku ideju da je potrebno da pokrenemo projekat Prestonice kulture Srbije po ugledu na ovaj evropski projekat. Za to smo izdvojili za 2021. godinu osnovnih 12 miliona dinara. Taj projekat moramo da pripremimo da bi zaživeo u 2022. godini i da bi jedan grad izabrali da bude prestonica kulture Srbije sa različitim vrstama programa iz oblasti i tradicionalnog, ali iz oblasti savremenog stvaralaštva koji moramo da podstaknemo i kažemo, ojačat ćemo time opet kulturne kapacitete lokalnih zajednica. Rekla sam, Novi Sad, Evropska prestonica kulture za iduću godinu 302,9 miliona dinara, to je
Uvećali smo ova sredstva za čitavih 150,7 miliona dinara, odnosno uvećanje u odnosu na rebalans budžeta za čitavih 99%. To nam je jedan od najvažnijih događaja kulturnih za 2022. godinu, događaj od zaista evropskog nivoa i značaja. Bolje ćemo pozicionirati Novi Sad, ali bolje ćemo pozicionirati našu čitavu državu na kulturnoj mapi Evrope. Šta bi mogli još da izdvojim? Naravno, izdvajanje za Narodno pozorište u Subotici. Očekujemo da krajem 2021. godine ovaj kapitalni projekat bude konačno završen, a očekujemo i ove nedelje da Vlada Republike Srbije donese odluku da se iz rebalansa budžeta izdvoji 350 miliona dinara za, jer tako ministar, jer tako, da evo imamo potvrdu od ministra finansija za završetak radova i nešto 50 miliona dinara za određene postupke koji nisu završeni u ovoj godini, 50 miliona za iduću godinu. Naravno i Jagodina može takođe da bude zadovoljna za rekonstrukciju, dogradnju Muzeja naivne i marginalne umetnosti za 2021. godinu. Izdvajamo sredstva od 156,9 miliona dinara, kao i za istraživanje, zaštite i prezentacije arheološkog nalazišta Belo Brdo u Vinči. To je novo arheološko nalazište, 35 miliona dinara. Izdvajanje za zaštite i očuvanje kulturnog nasleđa. Naravno, imamo značajnu podršku rada ustanova kulture u oblasti savremenog stvaralaštva, 33,1% više nego u rebalansu budžeta za 2020. godinu. Takođe, nešto što je novo za nas, a to je da je odlukom Vlade Republike Srbije određeno sada da podsticaj investitoru za proizvodnju audiovizualnog dela, odnosi se na filmove, damo podsticaje. Ovog puta će ti podsticaji iznositi čitavih 700 miliona dinara i to će sada umesto Ministarstva privrede raditi prvi put Ministarstvo kultura i informisanja. Ta su sredstva predviđena za realizaciju uredbe o podsticajima i domaćih i stranih investitora u proizvodnji audiovizualnog dela, kako se to stručno kaže, a građanima Srbije lakše da kažem, za snimanje filmova i serija u našoj državi. Mogu da zaključim da je planirani budžet Ministarstva kulture i informisanja u 2021. godini razvojni, jer zaista smo se izborili za mnogo veći budžet i veće sredstava za važne stavke. Zaista vidan je taj finansijski napredak koji smo napravili u odnosu na godine iza nas. Imamo i imaćemo stabilno finansiranje ustanova kulture, što je to takođe veoma važno, a povećali smo iznose za gotovo sve konkurse koje uskoro raspisujemo iz oblasti kulture i informisanja, i tu smo znatno povećali stavke putem projektnog finansiranja. Mislim da možemo da damo podršku mnogim ustanovama i kulture i pojedincima koje se bave oblastima, koji se bave u našoj državi u oblastima kulture, odnosno kulturom, i poboljšene su mogućnosti za jačanje naše međunarodne saradnje. Tako da zaista mogu da budem zadovoljna i kada odgovaram na ono pitanje koliko procenata, koliko para, jer je to nekima najvažnije, ali mogu da odgovorim i na pitanje, eto, zašto će građani Srbije davati novac u budžet Republike Srbije i zašto će se u oblasti kulture i informisanja tačno to izdvojiti. I kažem, ovim možemo da pokrijemo i značajne
prioritete naše države u oblasti kulture, a to je zaštita kulturne baštine, istorijskih spomenika. Ne možemo baš da se pohvalimo time da nam istorijski spomenici izgledaju dobro ili da imaju adekvatnu zaštitu, da imamo adekvatnu zaštitu uopšte kulturnog nasleđa, ali time pokrivamo i nacionalne interese. Svakako je jedan od nacionalnih interesa poboljšanje stanja u kulturi, obeležavanje značajnih jubileja, kao što je jubilej jedinog Nobelovca u oblasti književnosti koje imamo, a to je iduće godine 60 godina obeležavamo od dodele Nobelove nagrade Ivi Andriću, koji ima ovde ploču sa leve moje strane, jer i on bio jedan od poslanika u ovom istorijskom zdanju. Svakako nacionalni interes je da razvijamo umetničko obrazovanje i da stvaramo neku novu publiku za koju u stvari i radimo i stvaramo ovo sve što radimo danas u oblasti kulture, ali tu nam treba dobra saradnja i sa Ministarstvom obrazovanja, jer ako ne uvedemo kao jedan ili opcioni ili obavezni predmet kao što smo imali nekada, to je istorija umetnosti, nešto da deca uče i proučavaju u oblasti kulture od najranijih dana, od osnovnog obrazovanja, bojim se da novac i velika izdvajanja kulture neće imati onu traženu i poželjnu publiku u budućnosti. Hvala.